upala s traktora. Šta si dirnula? Jesi ti gore dila sijena? Dila sijena i upala sa sijena. Baba je. Jesi puno nastradala? Poremetila se. A, dobro je nastradala, lijepo. Ovo je kojer, njoj se ne mre dohakati. Ja. Ona... Ti nju baci, odbor ona na noge, ko mačka. O bosanske, gore snježene, srdanko, puna čežnje. Oceli su zore nježne, bašće naše i javlije, bašće naše. Selam aleykum. Hajde. Ja sam te jučer gledala, gledam te svaki dan. Sige se smrzlo. A, tjata, pa zima. Nije zima u koma, kak ste? Zima. Dobro, našla, kako ste? Jesam prekinuo šta? Sjedma, nisi ništa prekinuo, mi evo sidle pričale, šta sam vas prekinuo? Nema vode, šta onaj, dola onaj, dola onaj, nije milin, patin. Pa on me je doveo, ovaj, gdje se ovo smanjuje, majko? Evo ga naš usa. Ja se parkira gore grupa muškaraca. Na putu stoji, na putu, pa ja. Ja sunčaju se, ono, godaj lisice, godaj srne. Znaju svašta. Mene smo je djeve vikle, Haseba. Mama, mi ćemo zvati, nemoj reko da ga slučajno naći. A deda, pitan sad, je li Haseba ili Hatka? Haseb, meni je Hatka, a Haseba mi je čerki. Aha, Hatka je znači pravo ime. Meni je Hatka ime. A koje je prezime? Topić. Topić. Topić, imaju vode. Čekaj, to si se udala u Topiće. Da, iz gornje sela, u ovo dol selo. A ima i gornje? Ima, evo ga gor. Šerići? Ima, šerići, gornje. Bio sam kod onog rahmetli dida. Viša, jesi. Did. Deda. Deda, da kak, ded. Pa vidla sam ja kad si ti bio. Vamo džamije, gornje selo. Rekao še mi da je rahmetli. Jes, upreselio. Kada, znaš li? Jes, jes. Ma nema... No, jedan, no, imam tri mjeseca. A, žao mi, nisam bio u toku. Jes, preselio je derviš. Nisam. Jes, derviš je preselio. E, moje kjeve, ubiću i kote. Kaže, Ramo, vezi se ti, ubiću i Ramo. Ali Ramo te je pohvalio. A ubiću ga, pa evo ni vode meni dojdu. On je napisao, tetka je veseljak. Ubiću ga. Ubiću ga. E, moje dijete, moje... Nemoj mi izmetit ništa, de. Zobi malo, hajde. Zobi. Zobi malo. Zobi. Malo jezgre. Malo jezgre. Ma ja. Domaća, jel? Domaća, ja istupa, bilo mi u vreći, hajde kod da istuće, nek me ne smetano. Jabuka, ti još nosiš? Bilte, niste vi meni svaki dan. To je istina. Bio. Evo ti kona, ti ovdje sjedi pa ti razgovara. Evo!
Samo ostavi talo. Neću ja biti u kameru. Evo bit će ona tu. Evo bit će ona tu. Na mene sam snima. Hoću ja kahu za alt. Hoću praviti nam kahu. Nemoj tako ste pio. I ja sam pio. Nismo mi pila. Eto sad ćemo pit. Sad ćemo pit. Pio poji kolač. Ne bono. Nije se ni uzela, da uzmi još. Uzmi, šta će on mene pitat, šta će me pitat ovako u krezavu, šta ću ja pričat? Nemam ja. Nisi se najavio da se sredim. Ni broja nisam dobio. Nisam dobio broja, nisam dobio. Samo ime Hatka i mjesto Šerić. Pošto sam ja bio u Šerićima, znam gdje. Ja. A gdje je Hatka? Ubiti onoga Fatminog, što ga, to te materi svojoj nije odvao u gore. Imam materi ovakvu koju ja krezavu, ima. I meni te je dovao, a i Ramo će pasovat. Hatka moja, smijem ja te pitat, kad ti tako sama za sebe kažeš krezava, ono, koliko godina onda? Aj, od prilike, šta bi ti rekao? Ja u 60. Moje dijete, 72. sad će u martu. Nisam puno mašio za jednu deceniju. Ja, nisam. Pati, kad nisam. Moje to promašio. Sreću sam 10. Izgledam ko 80. Da onda bi morao odvadit. Bi. Pa dje će se sramotit, pa dje. Hatka moja, nahvališ te, dobrog si zdravlja. Da ti sok naspim. Neka nas učeš, ba dje. Nahvališ te da si još dobrog zdravlja. Pa evo, hodam. Moram biti dobro kad mi nema nikoga drugog. Moram sebi raditi. Ko će mi? Ko će mi? Imam 7 dice, sam rodila. Nema nikoga. Eto. A su živi? Svi živi. Eto da sam urekne. Svako ošao svojim putem. Jest. A gospodin? Preselio. Evo 7 na hiret. Je bio i stariji od tebe? Pa isto godišće smo bili. Parci. 52. I on i ja. Isto. Pa parci, što bi rekli. Jesmo bili parci. Koliko ste bili zajedno? Pa bili smo zajedno. Nam ja, udala sam se 73. godine. Da? Evo, on je umro. To bi sad bilo 50 godina da je živ. Da je živ, ja. Znači, 40 i nešto. Ja, i nešto, ja. On iz donjeg, kažeš ti iz gornjeg. Da, ja sam gore iz gornjeg sela, ja. Kako je bilo to upoznavanje u tvoje vrijeme? Ne doti Bog saznavanja našega poznavanja. Samo nemoj reći da je bilo ugovoreni brak. Nije. Nije? Ne, dobro, niste na silu, znači. Bo nema od toga ništa, nema sile. Zagledali ste se? Nema sile, zagledali se godinama. Ozbiljno? Godinama. I eto, čekala ga, doga nisam načekala, kad sam ga načekala. Sve je viko, svak, džaba ona njega čeka, on nju neće. E, hoće. E, hoće, ja. E, hoće, ja. Hoće, hoće. Je li taj osmijeh i ta tvoja pozitivnost, evo, veseljak, kažu. Nešta je bilo, ne znam šta je bilo. Jel, kako je to život išao? Uglavnom sam ja načekala, šta je bilo. Znaš, Atka, šta su mi rekli komšije, neješ se ljutiti. Znači, nego ono što kad su oni meni kazali, ja to do sad nisam čuo. Uradio sam na stotine priča sa bakama, nenama i starijim. Gledam te svaki. Ali vidi šta mi rekoše, kaže, pitaj Hatku kako je, kad je čuvala prije krave, znala i jahat krave. Jesam. Ja to još nisam čuo. Odol iz rike, sad kuda si izašao, dol bi čuvale mi krave i na podne i umra kući, odol uzješe, nisam kravu junicu, bila junica. Ja to do sad nisam čuo jahanje krave. Bila mirna junica, ko će ozdol izaći uzbrdo sve, ja bi nju uzješ i kući. A ti si bila snalažljiva? A bila djevojčica bila. A snalažljiva? Jesam, snalažljiva. Jesam. Čuvala si noge? Jesam, ali me zato opet boli. Treba sam i čuvala. Opet boli. Je od rada? Od rada. Kad 70 godina dojde, nema više tam vam. Boli, ono je normalno i treba da boli, vreme da boli. I dođe vrijeme. I vreme, jest vreme. Ne mi kaži kod tvog babi, ili vas bilo puno djeci? Sam 9. Samo 9? 6 i 3 čerke, sam. Jesi najmlađa? Po redu druga po stajrini. Sestru imala 5 od mene stajra, umrla u 35. godini. Mlada? Mlada, rodila 5 djece i preselila na hiret.
a ja sam druga rođena i sestra opet treća. I onda šest braće, sve jedan iza drugog, šest braće i mater odla i eto. Malo koga u selu tvoga? Imam ja sad vode bratiće, ne imam braće. Hajde babinka, tamam još nam ti pa. Selam ali. Bojom, hajde. Hajde, ima mi sadi. Evo sadi, gdje mi sadi? Pa ja je, kaže, nama reče kao ocem, kaže ima čovjek dušu. Hajde tamo vidite. Eto. Ko ti je rekao? Rekao mi sadi i mi. A mi ne mora si zvat Nadu, neki ona dođe. A stala, mi bile u dole, gdje ništa naka. Ja sam Šadi. Ja sam Hatidža. Hatidža? Hatidža. Hatka i Hatidža. Ja, Hatka i Hatidža. Kone u rodice? I familija, i njezin čovjek, i moj muž, bili dva Amirića djeca. Jeste sad tu u komšiluku? Pa je, pa imamo moja kuća. Ali vidim ja sam malo prije ušao i vi ste... Pa ja o to litaš i rekao što mi ima taj čovjek i ovo. Neko haberio? Neko mi rekao ja. Neko je, ha. I ona nam je to... Evo sad objašnjava da ste od Amirića, da su vaši muževi od Amirića djeca. Jeste. Hatidža? Jesi ti hudovica kuhat? Nisam, ja imam čovjeka. Da ne ureknem onda. Ja, da ne ureknem. Čovjek je ošao u džamiju, mi bili dolu džife i košenice i šenakar, umrla je majka. Bile doli, bili, Hatka, kako ti, jesi dobro? No evo, dobro je, hvala. Jesi tako to. Ko je stariji Hatka? Pa ja sam možda starija. Ja sam 50-o. No, u blizu. Ma, 2 godine, ja. Ja, 50. A znate se od kad? Čitav život? Od čitav život. Onda smo, evo, 40 godina. Ja, jeste udate? Jesam. Ja. Ona iz sela, ja sam iz Babina, iz Gradine. Znate, iz drugoga sela. Ja sam iz Babina. Jeste se znale prije udaje? Pa nismo se znale prije udaje, kad sam malo došla. Udate smo sad za Amidićima bilet. Za Amidićima bilet. Ovo godina. Moja Hatidža dobio ja informaciju kako je Hatka jahala krave. Jesam, kad sam čuvala krave. Ja to nisam znao u životu. Punicu bi uzaš iz Mlinske rike i kući, gore. Ja, Hatka, i ja ti da činim jara. Ne šuti. Jel da nisi čula? I ja, Hatka, da činim jara. Pa ja sam bila da dok sam bila. Da bila Hatka. Kad si bila mlada, ja. Jara, vidim. Uvijek moram ja, ne mogu sve hodat. Kako ti je bio gorla, Hatka? Bila mi. Jesam ja tada bila. Nisi draga, kjela, kad pa ti. Ja ti prije došla sam ja. Prije sam ja. Ha, ja sam došla 77. A ja 73. A mlađa? Pa dobro. Ja sam 77. Nisi nikud žurila ti? Pa nisam nikud žurila. Ne, kuće žurite. Hoću vam kao... Kuhatke šestero. Sedmero, halali mi. A ja dvi čerke rodila, oba dvi udate, jedna u Sarajevu, jedna u Zenici u Krivačama. Ima unčadi? Imam 3 unčadi. Maša. Ženska djeca unučar. Maša. A kod tebe, Hatka? Ajde, pojedi kolač. Poješći, ima unučadi, Hatka? Ja imam 14 unučadi. Joj, kad se saberu, jel? Jednu praunuku, kad se zabajram... Saberu tsunami. Od mene tsunami. Sada sam to, sada sam došla. Naša maljila je pila bila ti do u džipe. Ja, ja išla na kahar. Kaže, Hatka meni, čuvala je noge kad je tu jahala. Krave čuvala se. Da ne, i opet je noge pod... Raditi, opet je bole noge. Kako kod tebe tiče zdravlje? Pa dobro je. Na noge... Osjećam se da sam dobra. Sam sam upadala sa sina, 2 puta upadala. Upadala u Bože. Traktora. Upala s traktora, šta si upadala sa sina. Jesi ti gore dila sijenu? Dila sina i upala sa sina. Baba je. Jesi puno nastradala? I poremetila se. A, dobro je nastradala, lijepo. Ovo je ko je, njoj se ne mre dohati. Ja. Ti nju baci odgor, ona na noge ko mačka. Ona mačka. Radila sam plaho uvijek čitav život. Vidi nešto, Hatka, ja sam jedva ovdje sišao do tebe. Jedva. Zato sam... Ja sad uzmem, pošto ne smije sama vršapa, rekao strame da ne bi upala. Hoda se šćapom, pa ja hodam sa šćapom. I njen je parkiran ispred vrata. Jest. Strame poletilo je plavo, rekao ako upadnem sama, nema mi koni čašu vode. Voli noga, mora se čuvat na ovome ledu. Ja. Ružno. Dobro ti opet... Ne, draga Hatka, ja sam vičer išla gurica ovdje. Ja. Morala ići. Da sam morala ići. Ja.
I onaj, odem ja, ja onda kada viselje kuće idem i sad taj snijeg popao dole po zemlji, ja ovako stanem nogom. Meni se noga oklide, ja upadnem i upadnem ovako na prsa, ja upadnem i evo bole na prsama, ubila sam. Na beton, jesi na beton? Bet na ledu, na ledu. Pa ja. I sad mene odvalo ni od zavi kafehini unuk, jel onda što je kuć uzao. Ma oha ti, Darko, ma šta je bolan, moraš ostati dole da ti pomognem, ja nekako uzeli šoj šapić, pa neka ha, pa dište, pa dište, ja sam, i sad ja se trebam digla, on mene se pita, mogu ja se digla. Ja. Ja nekako oni šapić uzmem i nekako se ja dograbim, nekako polako, digo se ja. Nemaj sad ići gore, opet ćeš upast. Ja kuda ću, drago, djete, a ja moram ići, hajj smo do te kuće, hadisine, ja, hadisine, draga, haka, lica kuda prošla iz svog života, ja. Između kuće, hadisine i ono, onoga, Fatine, nije Fatine, hadisine, one gore, bola, Srbine, Srbine, ja. E kuda ja prođem kroz za taj sokak, i izađem kući ono što je sačina cijelo ja. Napravila kuće, ja. E tu sam izašla na pisu. I onda polako, pa mići, pa mići, e pa je. E pa ja, kućeš na ovakvom, dala si da ćeš upast. E, ovakvom, ne, ja se hajde. Na, morala ići. Ne. Ja, i viće, sako, pa što se nije to bilo hića, a ja mora. A tebi hića, jes. A meni hića, ja. Nemoj me snimat, hoću kahu peć. E, deda, snimim kahu kak se peče, nemo, stara. Nemoj me snimat. Što, Hatka? A nije mi opran šporet, nije mi sređen. A ne, evo, davde ću, ja ne vidi se. Neće se primicat. Našao si na neobranom broju. Ona se sikira, kako će narod, šta će narod reći za šporet. Pa Hatka moja, ti bi je 70, ne, neće, niko, niko. 70 godina, 14 unučadi, sama si. Ne, u tebe je ko apoteka. Ja, tako je. Pa evo vidim, ja usjalo se odavde. Apoteka. Ovo je daleko od apoteke, hajde, tako i tako. Znači, Hatidže, imala si juče, boga mi, opasnu situaciju. Ja, malo sam ubila, ali eto, malo me bolova strana, ali eto. Dobro si ti onda ostala, ja. Dobro ja, i kre. Ja, ustala sam na noge i odmah me ta dječko zavika, ti idaš dođa ti pomogli da ustaneš, nemoj ja ću polako. I on je sve stavio na vrat, pa sam ustala na noge. E, si ostala na nogama. Ja, ustala sam na noge i onda sam opet, nemoj više tuda lići. Ja, ja. Upašćeš opet, nemoj. Ja onda između ti kuću. Kako je juče bilo vrijeme? Jel bilo... Jučer je bilo studeno, a i danas je studeno. A jel bilo sunca ko danas? Ma nije bilo jučer. Vidi, sad je usijalo... Nije bilo sunca. Ne može se gledat kako je jako. A oko to... Dozvode, kaže... Ema, ima čovjek... Ko mu je rekao to? Rekao mi sad, ja. A mi sada nije tila doći. Pa nije ja, no onda brisada, brisada, nima nje nigdje. A dije, kud je nestao? Ide prije u letu. Da, pomogni, čekaj, pomogni. Bila i ona Slada Halilova. Bilo i Takanoca, bilo i žena, puna kuća bilo. Aj, rekao da ode, ne veram, bolj matka po dan i po noći. Leđe, pomrzi. Kad će bila i sama sebi nać, bolje se balajat, kod njih balaju. Boga mi, Hatka, ko mlada, sad. Kako vidi, servira se sve živo. Ja. Tiđo, evo svjedok si, nisam tražio ništa. Samo prič, samo razgovor. Samo razgovor. Kako kad si mi došao, hoću. Moram, jel? Hoću, moraš. Gdje mi reci, Hatka, dolaze ili tvako, bilaze ili te? Dolazi, dolazi. Meni dolazi svak, dolazi. Vidi, znaš kako su mi rekli ovamo momci? Da si baš ono, da se družiš, da si veseljak. Sa omladinom, to su... radi svi na putu, kogod me Hatka, šta radiš, di si, šta radiš, no svi. To su mi rekli. Jesu. Kaže, malo se kaže, našao je sa njom, kaže, zna Hatka i one etikete, kaže, i u kladionce, kaže, znam, u kvote. Znam, znam. Nije rekao, zna da se Hatka kladi, da kocka, ma viće, nije, kaže, ona to zna. Odam ja, kad su mi dica u školu išla, morala sam za njima u Zenicu ići. Odu u palmu, ja dojdem u palmu gdje su oni, ja pitam oni žena, di ste ga sakrila, sepila, di je, one se smiju, viću, nije došla, a on se sakrila ga, upali. Sve sam ja to hodala za njima. Propratila? Jesam. Hatka, je li bilo teško sedmero djece od hrant? Nije bilo lako. Znam ja kako je bilo. Znam ja, eto. Curice mi nisu išle sam po četiri razreda, ovi su išli, svi, trojica, išli su dokle su tile.
srednji mi završio kriminalistički fakultet u Sarajevu. Mašala. A ovaj srednji nije završio ni srednju, napušću, a Asmir nije završio za električar i sad radi to, sad je električar i eto tako. A gdje mi kaži, Hatka? Radi u firmi. Gdje mi kaži? Jel to tako baš bio običaj ovdje da ženska djeca ne idu dalje u školu? Pa nije bio običaj, bio je običaj da idu, ali nisam ja imala šanse da ih školam. Aha. Nisam imala mogućnosti. Da. Ja sam svoju školala, što mi je tači u Sarajevu, datom Sarajevo. Ona je profesor, moja će tači. Lijepo, Bog, mašala. A ova mi je 8 razreda završila što je u krivačama. I udala se je. I udala se je. E tako je bilo. Ja. Babinka zobi oraje. Imen je rekla zobi. Ja imam mašinicu pa ja nijem samen. Kuješ, ja nijem samen, imam mašinicu. Ja samen, ali eto nisam samen. Imam mašinicu, ja samen. Ne maram ja hrvatska, kad bi bilo vozo. Ej, moja babinka. Ne maram hrvatska, imam zubi. Znaš šta sam još saznao? Šta? Da si volila zapjevat. Rekli ti. Ja, pa saznao, nisam rekao da sam pogodio. Ja sam pivala, skogo sam hodala, više ne pivam. Više ne pivam, nije mi do pjesme. Upoznao sam tu jednog gospodina, ali eto on me neće zameti, ja zaboravim njemu ime. Kaže, njegove sestre su s tobom, sve se družile. Jesu, ovoga tetke što te je dovao, njegove dvije tetke bile ja treća, to je bilo naše. Kaže, one uzjaše krave, kaže, ori, kaže, selo. Jesu, njegova sestra i ja, uzjašemo krave i nama u ravom. No, draga Hatka. U planinu. Draga Hatka, gdje ti to meni i kaži istinu, kako se mogle krave ja? Mirna junica, debela, golema, nije mogla se branit, ne mre se meni branit. I bila brojena. I me viba i ja obitve uzješemo i brdu. I ona nosi kukulje. Bravo na malu ravan. Draga Hatka, ja sam 50 godina ovdje, ja nisam nala to. Ko bi izašla na malu ravan pješe, halo. Koliko su hatiđe noge išla? Lakše uzjati pješe. Pa bila mirna junica, šta ću ja da me Allah uprosti. Gotovo je bilo, šta je bilo. Čuvao se danas, šta? Ma ne čuva, nema prazna štala, nema ništa. Gotovo je, to je prošlo. A u selu, kakva je situacija? Ima u selu, no. Što mi ću uzela kozu, jesi uzela? Ma hoću da se u kozi brinem, neću. To meni ne treba. Ja pa ti si rekla da hoće. Pa bila rekla, ko će mi ići u štalu kad ja neku trebam ići položiti. Ko će mi ići kad ja hoću na konak svojima kevama. Ko će polagat kozi? Neću. To neću. Nećeš obaveze? Neću obaveze. Kad mi Allah dao da mogu bez obaveze, neću. No. Da malo odmori čovjek? Jes, dok sam morala i bilo je. I krava, i koza, i konja, i svašta. Više neću. Ne treba mi to. To mi više ne treba. Alhamdulila, jučer je došla penzija, manje 5 maraka od 500, ja meni dovoljno. Dovoljno. I tamam, jel? Čovjek je zaradio, rahmet mu duši. Allah, da ne amin. I gdje ga zemlja tuši i Allah da mu se smiluje i dženet mu dadne, meni je dosta. Meni amin. Dosta. Amin. A zemlji kaže... A Tiđa, jel ima nadmak, jel Tiđa, jel te ovako zovu? A jel te ovako nekad neko zovne Tiđo ili? Ne, sve je zovno i onda me većinu viću babinka. Babinka. Zašto babinka? Iz babina. Gradina selo. Kako i ja to nisam odmah zagazio. Gradina selo sine. Jest. A ti, Hatka dolazi iz porodice 9 braći se stara. 6 braći. A kod tebe kako je bilo? Kod mene je bilo... Pošto sam ja bila najmlađe dijete, 2 brata starije od mene i sestra Hanumica, ona je bila prvo dijete. I taj mi brat Munib, još je on živ, brat Hamdo, on je umro, ima 5 godina i sestra mi je ta Hanumica umrla. Imam još jednog brata starijega od ovog brata što je umro, živ je. I da više nisam imala, majka je rađala 7 poroda, 8 djece. Mala su djeca, ono je 4 pomrlo, znači malo. I Bog je dragi dao, ja sam se rodila najzadnje dijete. I Allah je dao, ja sam ostala živa. Najmlađe dijete, eto. 7 poroda, 8 djece, majka. Maša. 4 je otišlo mali, na Hiratu sjeli. Ja sam se zastavila 7. porod i ostala.
Eto, tako suđeno. Ja, tako, hvala. Ali vidiš, ima u tebi snage, kažeš, juče si upala i dobro si se ugruvala. I opet hodaš. Ja, to radi kočila. Hatka kaže, ko ješ. Ko ješ, sad ne moraš probu s miljuškama, da nestane. Ko čigra. Ko čigra, eto. E, nek si ti rekla, nemoj da ja kažem. E, ko čigra. Ja kad kažem, ako da je žena jaka, žilava, čigra, odmah mi mahanišu. Gdje ćeš, kaže, tako go, gdje ćeš tako, kaže, govor ženama. Ko čigra? Gledam ja one sa poda, vi što si snimao gor one iz jezeraca. Oj, aha. Oj, pa ti ima onaj... Da. A kad štega ne ti našli... Hajrija i... Onda ima ono... Teta Brada. Tako je. Gledam ja, hajde. Ne, to ona te gori, ja sad prebaciš. 4 i 7. Nećemo sad prebacivati, evo sad se snimamo. Tamo nek se vrti, nakon nam to ne treba. Nema ni govora, Kajveta ću ja u... Oska si ti, sine. Srebrenik. Srebrenik. Jeste, Tuzlanski kanton gore. Ne vrediš. Telefon. Babinka, di je? Evo ga, evo. Ja imam robu djetu. Evo ga. Evo moja smira. Alo. O, evo mi sad i snima me, babinku i mene. Allaha mi. Evo ga u sobi, doveo ga Gorana i Fatmin. Kajle, zaklaću ga. Zaklaću ga. Eto, Hatka, sad će ona sidi, neću... babinka, još. Ne, napušćaj me, nešiš dok se sve ne razpije. Ne mrdaj. Što ti je, tu ćeš da mi idu. Pričam, evo svašta, smiju mi se. Ne ostavljaj me sam. Nemoj, tako nije istina. Hatka. Lijepe priče. Čeće doći na mi. Sidi, nek dojde, ne, da. Još nema ni 12, halo, kad će doći? A imam ja želju, želje nema ništa. Džaba je želja. Hajde, biži, hajde, udri to djete što plaći, hajde, čao. O Bosanske, gore snježene, srdanko, puna čer.